Ne ispuštaj ih iz vida! Znam! Izvinite, gospodine, da li ste vidjeli grupu starih kobila u blizini? Gospođo, upravo ste opisali polovinu ponija ovde. Ovo mesto je ogromno, mogu da budu bilo gde. Goldi! Mogu li da urade to? Mogu li dobro stara Goldi deliše si 9 zlatih potkovica da obore rekord odmarališta, društvo? Tako se baca potkovica. Nema šanse. Goldi zna šta radi. Da vas čujem za najbolje odigranu igru bacanje potkovice koju je ovo odmaralište vidjelo. Možete li da verujete očima, društvo? Da! Napred, Goldi! Povucite se, ova je previše uzbuđena. Mogu li ja da probam? Ups! Izgleda da nisam baš dobra u ovoj igri. Izvini. I devojke zlatih potkovica su ispale. Izgleda da je predstava gotova, narode. Ne mogu da verujem. Drago mi je što sam vas našla. Da li ste svi dobro? Niste previše uzbuđene? Prilično suprotno od toga sada. Dobro. Od sada neću vas ispuštati iz vida. U tom slučaju, hajde da obojimo grad u crveno koji jabuku. Možemo da igramo još igara. Ili da idemo u kupovinu šešira. Da li sam vam ikada pričala kako sam dobila novi šešir, a ispostavilo se da je to ptica? Evo šta bi trebalo da radimo. Stvarno? Da udarimo po švedskom stolu. Sve to bacanje potkovica baš ume da probudi apetit. Aha. Baš mi se jedu načasi. Ima da pustim protezu da divlja po njima dok me vilice ne zamoli za milost. Mogu da jedu samo meku hranu. Načasi te dele od vožnje vozićem. Hajde, Granny. Znaš da ne smeš to da jedeš. To je super krckavo. Šta kažeš na meku čorbu od šargarepe umesto toga? Mislila sam da si ti ona zabavna među njima. Čekaj, ja jesam zabavna. Važni ljubitelji uzbuđenja, samo je jedan dan ostao za vožnju nad vožnjama, na divljem plavom bezdanu. Pre nego što zauvek nestane, stanite u red, odmah!